Hello, dobrodošli svi, še je moj novi video, kao što vidite po naslovu, danas vam snimam drugi deo videa šta kažem vs šta zapravo mislim. I znam da ovaj video obožavate najviše na svijetu, tako da sam morala da vam snim i drugi deo. Samo mi je bilo teško da nađem ono šta ću sve da vam stavim, ali setila sam se apsolutno svega. Tako da obavezno ostanite sa mnom do kraja ovog videa, uživajte u njemu i sigurna sam da ćete se pronaći u mnogo situacija. Prva situacija jeste kada dobijemo neki poklon, da li to bilo za rođendan, za bilo koje slavi kada već dobijemo neki poklon i kada nam se on uopšte ne dopada, bukvalo ono ni malo, i mi lažimo da je prelep, da je savršen, da smo se oduševili samo da bi onako obradovali tu osobu koja nam je taj poklon kupila. Ej, dušo, ej, kupila ti je tetka poklon, izvini, nisi imala vremena da ga zapakujem jer sam ga bukvalo upravo kupila, htjela sam malo da te obradujem. Ja, šta si mi to kupila? Izvoli. Wow, toliko su lepe. A mnogo mi je drago da ti se sviđa, da tetka samo malo žela da te obraduje. Pa bukvalo nisi mogla lepše da mi kupiš, ti mene u dušu me poznaješ, pa ti tačno znaš šta ja volim, i boje i sve, i belo i sivo i nabretele i sve, pa da, ovo ću najviše nositi, toliko je prelepa, tako je divna je, divna, hvala ti mnogo što si mi je kupila. Jao, bože, na što ovo liči? Pa ovo kao neke potkošulje da mi je kupila, da li sam mogla da dobijem gori poklon od ovoga, šta je bre ovo uopšte? Druga situacija jeste kada se kod kuće posađam sa Sarom onako najviše oko nečega na svijetu i on jasno je kriva. I mama, koja se zaista kod nas generalno nikada ne meša, ali eto, kada vidi baš onako da sam ja jako, jako kriva, i definitivno se to dešava i kod vas, i dođe i kaže mi, moraš li se izviniš, kraj priče, izvinio je se. I ja mi se ono kao izvinim samo da ne bi bilo u kazdi, a zapravo u sebi šta se mislim. Sara, ajde, čuti, molim te, dosadno si, smaraš, izađi mi iz sobe, rekla sam ti to već, da to nije tačno i nije tako, i kraj priče, znači ne zanimaš, izađi napolje. Le, ajde, Sara, prestaniš da se ponašaš kao debil, što me teraš napolje, o bor. Sara, daj, izađi mi napolje, stvarno smaraš me više, ne mogu da pričam sa tom ni o čemu. Samo ti mene teraj, samo ti mene teraj, to će tebi da pobune. Jednom u životu kad bi priznala da za nešto nisi bilo bravo, ne, pa tebi, ne znaš šta bi ti se desilo, stvarno, ok, prestani više dereš. 2 hours later. Ladušo, stvarno nisi bila u pravu. Molim te, se izvini Sari, znaš da to treba da se uredi. A mama, daj, stvarno nisi, kje, pa ne mogu da se izvinjam, ali sad već 7. put, a ona kad nešto pogreši, ona me i ne mora da se izvini. Kad se pogreši, mora da se izvini, to je u redu, Lea. Dobro, mama, izvinit ću i se. I, Saro, dođe se da mi se izviniš. Znao sam htjela da ti se izvinim za ono što sam uradila, izvini, i nisam bila u pravu. Dobro, prosit ću ti ovog puta i okej, došla si, izvinila si se, vidim da si shvatila jednom u životu da si pogrešila, tako da okej, obraćam ti. Jo, koliko me nervira ova Sara i ovo što sada moram da joj se izvinim, a bukvalno toliko će ispasti glupo, još će da mi poveruje, a ja joj se izvinjavam samo zbog mame. Sljedeća situacija jeste kada nam neko od rodbine, ajde konkretno u ovoj situaciji tetka, donosi neki, daje nam neki prosto novac, opet kao neki poklon za nešto, i mi smo onako uvijek u fazonu, jao, ma nije trebalo uopšte, a zapravo se mislimo, to tetka, da još onako imaš. I ljubavi tetki, evo, izdvojila sam malo novca za tebe, čisto da te obradujem, pošto si, baš si dobra, eto, izvoli. Jao, pa tetka, pa stvarno nisi trebala, pa hvala ti mnogo, eto, nije bilo nikakvog ni povoda, ništa ti si mi donala, pa hvala ti, pa stvarno si, pa stvarno nije trebalo, stvarno, evo, meni glupo da uzem ovaj novac od tebe, hvala ti mnogo. Dobre, dobre, napokon sam dobila neki pare, jes, pa mogla je ravno i više da mi da. Sljedeća situacija jeste kada nam roditelji odputuju negdje na vikend ili možda i na duže i na kraće. Mi se uvijek onako foliramo kako će nam nedostajati, bit će nam mnogo teško, a zapravo se molimo Bogu da produže taj svoj odmor. Jao, pa vi ste se već spakovali, vi već idete. Mnogo mi je žao, jao. Vratite se što pre, bukvalno toliko ćete mi nedostajati. I ono, već mi nedostajati. Evo, ja ću da zaplačem koliko ćete mi nedostajati. Ne znam što ću da radim sada cijeli vikend samo bez vas. Stvarno, vi ste mi...
volim vas najviše na svijetu. Lijepo se provedite i mislite na mene. Biće mi mnogo, mnogo teško. Ćao! Daj Bože da im bude toliko lijepo tamo da produže taj odmor na 5 mjeseci da mogu da uživam sama kod kuće napokon. Kad god treba da pozivim nešto od care, šlihtam joj se najviše na svijetu, govorim kako je slika Nixonovu prelepo, a Halina koju ima ormaru je prelepo, ma sve je prelepo, a zapravo ništa toga što govorim da je prelepo mi se uopšte ne dopada, ali samo moram da joj se ušlihtam da mi nešto dao. Jo, toliko je lepa ova Sarina torbica. Koliko mi se sviđa. Nikad mi neće... Ma, hoće, hoće. Sigurno će mi pozajmi se, će mi malo da zovem, malo da ju se šlihtam. Ima ona odmah da mi je da. Ej, halo, Sara, šta radiš? E, prvo gledala sam ti neki video, toliko mi se sviđa, znači toliko je bio dobar. I gledam ti sad nešto, čistila sam ti ormar, znaš, ovaj... Da ti bude sve onako čisto, cakom pakom unutra. Evo gledam ti ove nove stvari, ovi džemper i ovo što si kupila je toliko lepo. Ja ovo kada pogledam, a meni srce mi bude puno, koliko su lepe boje, sve, Instagram ima da ti gori, znači da gori on fire girl, sve. Da. Nego, htjela sam da te pitam, je li bi smjela da pozivim onu tvoju roze guest torbicu? Ne, Saro, neš, ne, bre, Saro, ja tebe volim najviše na svijetu i stvarno su ti divne sve stvari, zato ti ja ti pitam. Hvala ti puno, divna si, najbolja si. To, upalila je. Jedina lepa stvar u ormaru ove devojke jeste ova torbica, ove ostale stvari, pa ja ne znam koliko ta devojka mora da nema ukusa kada je ovako izgleda ormar. Fuj. I sljedeća i posljedna situacija za danas jeste kada, na primjer, dečko koji nam se sviđa nazove da ljubav vozimo bicikl i mi uopšte ne volimo da vozimo bicikl, a njemu govorimo kako je to predivno, kako je divan i da čekamo samo zbog toga što nas je on pozvao, a inače, na primjer, ne podnosimo da vozimo bicikl. Halo. Ej, da, slobodna sam, ništa. Bukvalno, evo, sedim kod kuće, ništa ne radim. A biciklu, jao, to je toliko prelepo. Hvala ti puno što si me pozvao, naravno da hoću, idem naravno da hoću. Da, evo, spremna sam kad god ti kažeš, evo, bukvalno mogu i za 5 minuta da izletim iz kuće. Jao, hvala ti, odlično, nalazimo se onda, eto, za pola sata ispred ulaza, da. Odlično, i da čekam, vidimo se. E, znači, od svih mjesta na koje mogu da me zove, on me zove da vozimo biciklu. Pa znači, ne znam, mogu je bar da me pozovu neki restoran ili neki kafić ili ne znam, ono da šetam ako neće da ide na večeru. Ali gdje biciklu nađe? I to je bilo sve što tiče ovog videa, nadam se da vam se dopao i da ste uživali u njemu, koliko jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i pišite u komentarima šta biste to još volili da vam snijem. To je bilo sve, ljubim vas sve puno i vidimo u sljedećem videu, ćao!